Pozdrav ljubiteljima tenisa, Masters Cup iz O2 arene u Londonu zvanično počinje duelom Rodžera Federera i Joa Wilfreda Tsonge, momka koga smo upravo malo čas videli u kadru, i ovo je njihov drugi duel u poslednjih 8 dana. Čuli ste već i verujem da mnogi od vas znaju, prošle nedelje u finalu Mastersa u Parizu 6-1, 7-6, pre toga Tsonga je dobio dva duela protiv ovog čoveka koji je u fantastičnoj formi. Polufinale Wimbledona, dobio ga je i u Montrealu, međutim Roger Federer je u velikoj formi. Dobio je 17 od poslednjih 18 mečeva, uključujući i 10 vezanih od kako se vratio nakon šestonedeljne pauze. Bazel tu izgubio samo jedan set od Jarka Nijeminena, a onda je sjajno odigrao i Masters u Parizu, ali kažem, potvrda fantastične forme i dokaz da još uvek ima za nešto da se pita u vrhu svetskog tenisa će biti ovaj turnir. On brani trofej, 5 puta je osvajao završni turnir sezone, ovo mu je 10. učešće i to je takođe jedan pokazatelj kvaliteta i konstantnosti Rodžera Federera. Prvi put je Federer osvojao ovaj turnir još 2003. i zapravo tada je savladao Agassija u finalu, i zapravo 2003. jedino su Nalbandian, Novak Đoković i Nikola Davidenko bili ti koji su još osvajali ovaj završni turnir sezone, a da to nije bio Švajcarac iz Bazela. Federer favorit u ovom meču, bez obzira što ovde je teško da možemo nekoga proglasiti baš velikim favoritom, s obzirom da su ovo osmorica najboljih. Dakle, tu svako svakoga može da dobije ako ima dan ili ako protivnik ima makar neki manji problem sa povredom. Evo, dakle, i tog poslednjeg duela. Što se tiče Rodžera Federera, on je, ne računajući dakle ova dva turnira koje je osvojio u poslednjih eto mesec dana, osvojio je turnir u Dohi na startu sezone, imao je još dva finala, a i Tsonga je u dobroj formi. On je osvojio dva turnira, istina, kategorije 250 u Mecu, taj turnir pamtimo kao jedan od prvih većih koje je naš Novak Đoković osvojio još čini mi se 2005. ili 6. i osvojio turnir u Beču koji je ove godine bio jako kvalitetan. Evo Šveđana Larsa Grafa koji je eto dobio čast da vodi ovaj prvi single meč ove sezone u O2 areni na ovom završnom turniru. Međutim, on se sprema za svoj prvi single meč još od Šangaja. Ali kažem, vrlo čudan meč, nepoznanica i Fish i on, dakle što se tiče zdravstvenog stanja. A Tsonga, da vidimo ipak rasplet ovog vrlo uzbudljivog prvog meča. Tsonga servira za ostanak u ovom prvom meču u grupi B. Jedan volej maločas je mogao jako skupo da ga košta, spašavao je break loptu u odličnim servisima Tsonga i onim forehandom. Kako je riskantno ovo odigrao Tsonga. Love,
preriskantno za ovakvu situaciju. Ništa 30. Ne ide prvi servis, ne piše se dobro Congi. Evo ga, odmah je krenuo u napad Federer i ovo je bukvalno jedina šansa koja mu se ukazala u drugom i u trećem setu i kako sada stvari stoje iskoristit će. Eto, to je ta razlika. Conga je za razliku od Pariza odigrao mnogo bolji meč, mnogo hrabrije, međutim, morate da koristite sve šanse i opet se vraćam na onaj volej koji je donao ništa 15. Od tog trenutka sve je krenulo nizbrdo za Congu. Da li može da se izvuče iz ove situacije? Teška situacija, iskoristio je svoju šansu Federer. Nije blistao, dobio je prvi set impresivno, ali nakon toga pokazao i svoje brojne mane. Kažem, Conga je najozbiljniji rival koga je pobeđivao u ovoj sada već velikoj seriji od 18 pobeda u poslednjih 19 mečeva. Pravi test tek sledi, ali kažem, veliko je pitanje da li će tu biti Nadal, da li će tu biti zdravi Mardi Fish, da li možda Janko Tipsarević, Federer. Dakle, započinje takmičenje u grupi B pobedom, ali kažem, pokazao je i neke nedostatke Conga, nezadovoljan jasno. On je bio u prilici da uđe među retke koji su pobeđivali Federera tri puta u jednoj sezoni i ovaj poraz bi možda mogao da ga košta gledajući zdravstveno stanje Nadala i Fiša i polufinala, ali sam je kriv. Napravio je, dakle, onu grešku prilikom onog voleja, pao mu je prvi servis i to mislim da dolazi iz glave i to je prosto ta mala nijansa koja pravi razliku između onih najvećih Đokovića, Nadala, Federera i ostalih. Neka se ne naljute fanovi Andy Murraya. Federer, dakle, započinje pohod na šestu titulu pobedom, teškom, tesnom pobedom nad Congom, ali se i drugi pitaju, da vidimo i statistiku. Ništa se nije značajno promenilo što se tiče procenta i realizacije prvog servisa za Federera. Više neiznuđenih grešaka nego direktnih poena i eto, čudna statistika, Conga je tu bio uspešni, ali mu je servis bio slabiji i prosto vraćamo se na početak za ovaj sam kraj. Na kraju sve je rešeno tim prvim servisom Congi. Kada je to dobro odrađivao, videli ste kako je osvajao gemove i kako je igrao i cela sigurnost u igre je došla iz tog odličnog prvog servisa, međutim kada ga nije bilo, jednostavno kao da nije imao plan B i to ga je na kraju u tom jednom gemu, poslednjem na kraju, i koštalo velike pobede treće u ovoj sezoni nad Federerom koji, dakle, slavi rezultatom 2-1, meč koji je trajao sat i 29 minuta, recimo još jednom na kraju 6-2, 2-6, 6-4. U ponedeljak pratimo dva duela Mari Ferrer, 15 časova, pre toga naravno studio i novi materijal iz Pariza, iz Londona, oprostite, a onda studio, proširena verzija oko 20:30, kao najava za prvi meč našeg Novaka Đokovića, koji igra protiv Tomaša Berdiha. Ostanite uz BDV2 narednih 7 dana na ovoj televiziji u znaku Masters Kupa u Londonu.